Ćao svima, dobrodošli još jedan... Ćao ljudi! Ćao! I ćao svima, dragi ljudi, dobrodošli na još jedan video Maja Beauty. Sa mnom je danas ovde Maja Berović. I Bojan Vukadino. No. Danas radimo nešto super za vas. Radit ćemo jedan večernji look, je li tako? Tako je, scenski look o kome ćemo malo više pričati i pričati o tome na koji način možemo da upotrebimo Maja Beauty kada su u pitanju ovakvi lookovi. Znači, to je to. Dragi prijatelji, sada ćete da vidite kako izgleda jedno druženje između dva raka. Jao, otvaraj prozore. Šta mi stavljaš sad? Koji puder? Stavljamo Huda Beauty, jer za scenu moramo da stavljamo najjače moguće. Mnogo zahtevna ova Maja. Baš sam zahtjevam. Sve što zahtjevam da mi ne pjevaš tužne pjesme. Malo ćemo jače iskonturisati, pošto nam je za scenu potrebno malo jača šminka i malo jača senka. Da bi se to što bolje slikalo. Nikad ne znaš ko će ti iz kog ugla uhvatiti tamo. A ti kao jedan profesionalac to sebi ne možeš da dozvoliš, da se nešto prepusti slučaju. Uostalom, zato si me i birala. Reče jedan rak. Produži dalje, produži dalje, i nije mene. Ali možemo malo da pričamo o tvojoj koži, što ne bi ljudi znali kakvu ti kožu imaš? Neko lutaj mi. Pripremili smo tvoj ten, onako kako inače radimo kada je scenski nastup u pitanju. Malo jače. I koja je moja, da. Koja je moja, da kažem, rutina kada su scenski nastupi u pitanju i kada su te potrebe. A kaži mi, sa kojom pesmom otvaraš tvoje nastupe? Da li je to uvek ista pesma ili u zavisnosti od nekog tvog raspoloženja, od... Uglavnom je to harem. Zašto harem? Zato što uvek vidiš prvo žene u publici, pa zato ili vidiš sultane? I jedno i drugo. Ne, to tako kad radiš, ja bi zaspala. A ti si rođena da te šminkaju onda. Samo da te vidim spreda. Spusti glavicu malo, tako to. Pogledaj me kao za harem. Isto tako hoću i očekujem. Krećemo sa šminkanjem. Krećemo, Boki! Kako ti se sviđaju, moje sinke? Kako ti se sviđaju? Hoćeš da ti pričam kao fan ili kao profesionalac? Kako god želiš. Dobro razmisli kako ti se pre nego što bilo šta kažeš. Ona mene ocenjuje. Dopadaju mi se, naročito mi se dopadaju ove sedefaste, jer ja sam veliki fan sedefastih senki. Recimo, Sahara mi se jako dopada baš zbog toga što je jako dobra za konturisanje oka, za senčanje orbitalnog luka. I mislim da si nju baš zbog toga i odabrala da imaš u kolekciji ili za neku dnevnu šminku, pretpostavljam. Znači, to je ova žućkasta. Ali danas ćemo ići na hladniju varijantu, pošto ti je danas kombinacija koju oblačiš više u skladu sa tim nekim hladnim tonovima, je li tako? Dobro. Znači, onda ćemo da radimo ljubomoru ka krajevima u centralnom delu zoru i kao toper ćemo da koristimo ovu sedefastu VIP i to jedva čekam zapravo. Sada krećemo sa apliciranjem proizvoda. Šta stavljamo prvo? Prvo ćemo, pa krenut ćemo od centralne. Ja uvek krećem od tog nekog osnovnog dela, krećemo od zore. Zoru ćemo prvo da stavimo. Ona ovako u samom pakovanju deluje sivo i hladno dosta, ali kada se stavi na kapak, odnosno na kožu, kada se lepo poveže, ima neki lep topao, rozikasti ton i to mi se jako sviđa, naročito što si onako sebično gledala da ova paleta bude fenomenalna, naročito za osobe sa bojom oka kao što su tvoje oči. Ovo ide savršeno uz plave oči, tako da sve plavooke devojke mogu da... Sve te boje koje se u paleti su nekako ti. Da, i savršeno idu na te plave, zelene oči. Mada, naravno, i tamnim očima. Da, pa probao sam na Katarini. Da, ne može da ne stoji, ne znam, da li proljeće, da li ta druga se zove Sahara. Da. I mislim, generalno sve su onako... Sve su pametno smišljene i sve su negde, da. Za sve tipove i kože i boje očiju. Tako je. Jedva čekam da izbaciš paletu sa 50 nijansi. Hoću. Obećavaš? Javno obećavaš? Nećeš dozvoliti Dušanu da ovo montira? Naravno da hoću, Bojane! A zašto si je nazvala Zora? Da li si po bojama razmišljala kako da je nazvaš ili po popularnosti pesme?
Pa ne, po bojama sam nekako... Po čemu je ovo zora? Zora valjda treba da bude svetla, to je kao sviće dan, kao... Pa ne, zora je onako... tmurnjikavo... Kao blijedo, atmosfera u pesmi da, ili... Da, da. I atmosfera u pjesmi, a i zora ko zora. Zna se kakva je zora, kao i svitanje, u principu. Negdje to slično. Tako da... Ljubomora ima smisla, boja i... A da li si nekad bila ljubomorna? I na koga? Pa mislim da nema čovjeka koji nije jednom, barem jednom u životu je ljubomor, ako ne i više puta. Sada krećemo sa ljubomorom, znači ljubomoru ćemo više onako oivičiti taj orbitalni look i više ćemo na krajevima da se skoncentrišemo. Kako ti me na boki sad šminkaš zapravo? Ljubomorno VIP u kombinaciji sa zorom. Okay. Pa radit ćemo. Ja više volim oriental na tebi, da. Ja volim da se hipnotišući efekat na tvojim očima uvek vidi, jer ti imaš hipnotišuće oči. Da. Da. Ali kada kažem hipnotizirajuće, šuće, tako je, da. To mi je fenomenalno zato što... to predstavlja neku vrstu moći ljudske koju ti prosto Bog da. Kakav ti je osjećaj kada se pojaviš? Jel te to drži i dalje u poslu, obzirom da već dosta dugo radiš i da si dosta uspeha postigla ili... Uvijek me drži isti osjećaj. Svaki put kad imam nastup, koncert, nebitno, ja uvijek imam isti osjećaj. A jel imaš tremu generalno? Pa ne, nisam generalno po prirodi tremaroš. Stvarno. Ali imam uzbuđenje, uvijek se radim. Kako to su ja isti horoskopski znaka da, da ja imam tremu, evo i sada dok ovo snimanje radimo. Naravno ti to ne primećuješ zato što sam ja prvi dobio zlatnu malinu. Gledaj pravo. Sada ćemo sa kamenim puderom da napravimo graničnik kojim ćemo da se vodimo kada je u pitanju kosina i dužina majinog oka. Sjećaš li se, Ana? Da li možeš da zaboraviš? Zamisli da sada sa Anom našom. Ja snimam ovaj video, koji bi repertoar pesama bio? Mm. Da li misliš da bi neka tvoja se našla uopšte na tom... Da. Još ne smijem ni da kažem koja. Ja znam. Prosto mi neprijatno. Čekaj, da li ti hoćeš da kažeš da postoji neka pesma u tvojoj karijeri koja se ti stidiš? Ne, o tome ne pričamo. O tome... Ne. koju manje volim. Vreme je za VIP. Ajmo, VIP. Idemo. Mi ćemo samo ovako na centar. Paša u ledu je. Samo VIP. Samo VIP. Fenomenalna. Je li to? Molim te, daj mi paletu da se... Čekaj, samo sekund, nisam završio gornji deo. Zatvori. Zatvori. Zaista si u pravu. Mislim da za ovako nešto stvarno treba memorija. Jer ni ja ne znam kud sam se kretao i šta sam radio. Zatvori, mora malo ledene kraljice, molim te, dozvoli. Molim te, izvoli, slobodno. Prosto želim. Ali poslije ću ti pokazati jednu foru koju sam napravio sa ledenom kraljicom. Mislim da će sve devojke početi da je koriste kao highlighter, zato što sam je ja tako prezentovao u jednom od videa. Znam šta se radio. Sve znam. Ko ti je to rekao? Vidjela sam ono sve. Ono što voli onu tvoju pesmu koju ne voliš. Hoću da pokažem samo ljudima da vide kako kada se uzme primer, zatvori, primer za ovu vrstu senki i kada se on stavi sveže na kapak, koliko se onda dobije jači intenzitet ove sedefaste senke. Tako da ćemo sada ponovo VIP da stavimo, ali ćemo da ga stavimo sa primerom preko. Sviđa mi se što pričaš o tim cakama, jer, koje generalno žene ne znaju. Mm-hmm. Šta si rekao? Primer preko... Primer koji s jedne strane će da zaštiti da prosto... ukoliko se nekome znoje kapci ili ukoliko su nekome vlažni kapci, onemogući će da, da se senka spusti, da. A s druge strane može da pojača mnogo intenzitet senke. Sad ja ne znam koliko se to na videu vidi, ali ja uživo vidim mnogo veliku razliku u odnosu na ono malo pre. I tako da možete da se poigravate sa tim nekim blažim i slabijim varijantama i to je ono što svakako može da vam bude jako interesantno, da na više načina, kroz više mogućnosti koristite jednu senku, na primjer.
Mislim da smo malo zapostavili ljubomoru. Ljubomora ipak treba da dominira, jer kada se šminkamo i pretvaramo u nešto što nismo, konkretno ti za scenu, pa postaješ ona Maja Berović koju publika voli. Ti si sada sa mnom privatno. Želim da ljudi vide... Ljubomora će nam pomoći. Želimo ljubomorom da skrenemo pažnju sa tvoje čiste duše i predivne ličnosti. Sada ćemo morati da stavimo pod hitno ono za čim ja kriziram, a to je da se okreneš na koju stranu više voliš. Okej. I sada ćemo da uzmemo moju miljenicu, koju koristim za mnoge stvari. Da. Baš je savršen. Beautiful. Predivno. Vidiš šta sam otkrio sve sa tvojom paletom da može da se... A kad bi znala šta još radim sa tečnim ruževima, ali to danas ne možemo da radimo, to ću da ti čuvam za neki drugi put. To ćemo drugi put. Eyeliner. Eyeliner. Sada ono zbog čega svi volite Maju Berović i ono po čemu vam je najprepoznatljivija, a to je Majin eyeliner. Majo, kaži mi kako si ti došla do toga da ti želiš da napraviš eyeliner i šta su bili tvoji kriterijumi za prepoznavanje najboljeg mogućeg eyelinera, pošto pretpostavljam da si takav htjela da ponudiš tržištu. Da, pa da smijem da pričam kada staviš. Možeš, naravno, naravno. Ma plašim se. Ma slobodno pričaj, žena, ne pomeraju se tebi obrazi toliko. Dobro. Uglavnom, cilj mi je bio da napravim eyeliner koji će moći svako da koristi, za što ti ne treba mnogo umijeća i nauke. Dobro, dole prema meni. Da li si imala neku referencu u smislu nekog proizvoda koji si već koristila pa si želela kao poput toga da izbaciš ili si imala samo svoje želje koje si iznela proizvođačima? Da, imala sam samo svoje želje. Da, imala sam svoje želje. Dakle, želila sam da bude što preciznija, što precizniji, da bude što tanji gore, a da se ne glimata. Dakle, kad pišemo, da nam se on ne krivi, da nam ne luta mnogo. Pretpostavljam da si bila odličan džak čim si tražila ovakve... Nisi bila odličan džak? Čekaj, a ti sam što ne šinkao samo odlikačice. No, nećemo sad o tome. Nisam, vjerujem da imam dvije lijeve ruke za crtanje. Ali si birala flomaster eyeliner? Da. I uopšte mi nije jasno kako uopšte mogu da izvučem eyeliner dobro. Maco, znaš šta, kao što je jedna laž ponovljena 100 puta postaje istina, tako je isto i sa šminkanjem. 100 puta piši, crtaj, briši godinama. Da. Naravno da će, i slep bi naučio, ja bar mislim. Mi se recimo konkretno kod tvog eyelinera jako dopada što bukvalno samo ga nasloniš, fiksiraš kapak, u smislu da ti koža se ne pomera. Ja kao neko ko tebe šminka dole tamo, ne znam kako je kada se koristi u samostalnoj upotrebi i režiji, ali ovo je ono što se meni generalno najviše dopada kod njega. Jer može vrlo precizno da se onako od najtanjeg ka najdebljem i generalno oblika eyelinera, formu koju ja generalno preferiram i najviše volim i na tebi i na svim ženama ovog sveta, mnogo lako mogu da izvučem. Tako da to mi je onako jedna fenomenalna odlika ovog proizvoda. Pogledaj me. Pogledaj, der mala moja. Highlight današnjeg dana, odnosno današnjeg videa, je Majin omiljeni proizvod, u pitanju je njena maskara, koju siguran sam mnoge devojke obožavaju. Koju ću staviti sama. A ja ću joj to dozvoliti, iako to inače ne radim. Ok, ajde, pravit ćemo se da je to istina. Ona je i maskaru napravila tako samo da ona zna da je upotrebljava. Šalim se, naravno da znam. Fenomenalna je, ali... Stavit ćemo dakle maskaru. I naravno stavit ćemo posle i trepavice. Zbog toga što je u pitanju scena i neophodne su veštačke trepavice. Ali svakako da je ovo jedna od najboljih maskara na našem tržištu. Zaista to moram da istaknem, obzirom na to da fenomenalno podiže, to jest uvija, ima jak pigment i imam utisak da produžava, ne slepljuje ih onako. Ne, apsolutno. Kaži mi, Majo, šta je ovo? Šta ti misliš šta je ovo, Boki? Ne znam, evo živ nisam da mi ispričaš. Živ nisi! Pa ovo je moj final touch.
To je povećanje tvog oka, iluzija, hipnotišućeg momenta. Sve moje, molim te, sve mi moje stavi u oko. Sve što mi nedostaje u ovom momentu. Da, da. Ne znam zašto, ali osjećam kao da sam se rodila sa bijelom okom. Bukvalno i ja. Ja tebe nisam nikada ni video, nikada nisam ni obratio pažnju na tebe sa nekom drugom bojom. Ne. Ja ne znam, kada stavim crnu olovku, kao da to nisam ja. Jednostavno ne. Kuku tebe ne, ne doživljavam se uopšte. E, ali jednom si u jednom spotu imala neku plavu. Onako drečavo, nešto plavo. To ti je bruto. Da. Pa da. Kako to da... Eto, tad sam pristala da je stavim i to je... Izgledalo je spektakularno. Jeste. Moram priznat da jeste. Ali valjda je to neki osjećaj, ono, kad navikneš sebe na nešto, onda prosto ti je... Frka ti je kad mijenjaš i ne doživljavaš se uopšte tako. E, a sada, ono što ja najviše volim da uradim je da uzmem četkicu za obrve, bukvalno. Dobro. Sa kojom ja, pogledaj gore, ovdje ovako precizno nanesem kao linijicu sa senkom sa kojom napravim dodatno iskušavanje jer ja vodenu liniju spustim u korenu oka da bude spušteno to belo i onda se dobije dodatno iskošen efekat oka. Sada ćemo da krenemo sa... Majo, izvini, moja olovka je dosta potrošena, ova tvoja nude iz Intime kolekcije. Da, zato što je dosta koristim i privatno i evo sada na tebi ponovo i tako dalje. Mogu samo da je zarežem. Naravno da ću ti dati, pošto... Sve žene povećavaju usne, šminkom samo Maja smanjuje. To su neke traume iz djetinjstva. I preležane bolesti. Da. Izvoli, radi dalje. Izuzetno si simetrično to uradila. Ovaj ovdje, znači nije uopšte dobro. Nemoj da mi se drmaš, ovo mi je finesa, ovo mi je jako bitno. Nisi znali da ja i Maja ovako razgovaramo inače kada je to potrebno. Mi smo formirali naš poseban jezik. E, breme nam je... Ovo je bonbon, drži, ovo ćemo posle, a breme je... Da, breme. To je breme. Dakle, sad radimo šta? Sada ćemo malo kao ombre da posvetlimo po centralnom delu usne sa bonbonom. Ja to uvek malo ovako prstima na krajevima jer je ovo mat, ovo se osuši vrlo brzo. E, pa kad smo kod gladi, ispričaj mi, molim te, da li si uživala u beloj čokoladi koju sam ti sada dao da jedeš? Da, evo već još uvijek uživam. Inače, Majini proizvodi, odnosno ruževi koje možda niste probali, ako niste, znajte da savršeno mirišu na belu čokoladu. Evo ga, on se već sada matirao i on sada izgleda savršeno. Sad ćemo malo da te fiksiramo. Zatvori. I samo još jednu linijicu da popravim, nešto mi se tu mrnulo. Čekaj. Šta? Brzo mi reci. Wow! Nadam se da ćeš imati zahvalnosti prema ovoj šminci i da će ti nastup biti baš kao ova šminka. I bolji. Molim vas da pokažem ljudima da vidite kako to izgleda. Silent, please! Silent! Ajde, Maja, otpevaj nam odjavnu špicu. Zove je ti Hani, Hani, a ja ti u glavi. Zaleči pa rani, rani, zagrene pa hladi. Za nju ti ne mari, mari. Ajde, mene stani. Dragi moji, nadam se da vam se dopao video i da ste nešto... Novo naučili i vidjeli kako na drugačiji način možda možete da koristite Maja Beauty. Jeste, obavezno se subscribeujte i... Dođite kod mene na šminkanje da vam se ovo probam. Da, dođite kod Bokija da vas našminka. Ljubim vas.